negde sam jednom pročitala, pa mi se svidelo kako je sročeno, da neću da nam svet vodi polusvet. I mene je to toliko nekako frustriralo. U smislu da sam primetila da jako puno ljudi koji su glasni prosto zauzimaju prostor, gde se mnogi koji imaju šta zaista da kažu, ali njihov ton komunikacije, pristup, nastup nije takav da će ići da se nadglašavaju sa ovim drugima. Taj moment ono kao povlačenja, puštamo, znamo da možemo bolje, znamo da možemo više, znamo da možemo drugačije, znamo da ovo nije dobro kako treba, a se povlačimo jer je tu neko ko je glasniji. I to je nešto što je meni baš onako velika frustracija. To je ono što je mene definitivno vrlo usmerilo kad sam odlučila da ću graditi svoj brand i sa kim želim da radim. Tačno znam s kim hoću da radim, s kim želim da radim, zato što su to ti ljudi koji znam da imaju šta kvalitetno da ponude, znam da rade prave stvari i prosto mi je žao da taj njihov glas ne bude jači, ali jači u smislu jasnoće, a ne u smislu glasnoće.